Pozdrav youtuberi, farmeri i farmerke, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Ja sam Jugas kao što znate, a mi se nalazimo u novom mamlom... Jebate, život, šta je ovo, nevjerojatno. U pizdu, mate, zjebam se. A rekao sam da neću apsujem, pa moram da apsujem, nema to. Malo da to je to, to je ipak jač od mene. Šalim se malo da se uozbiljimo, nalazimo se na mapi VSR, Western Serbia region mapa. Dobra mapica, stara mapica, dobra stara mala mapa. Nalazimo se na ovoj mapi, imamo dosta posla, moramo da sredimo, da izvorimo ovu jednu njivu. I moramo da bacimo, ja mislim, kreć ili šta već, da proverimo, da vidimo, igramo, znači, ovu mapicu. Nadam se da volite ovu VSR mapu, ostavio sam link i dao sam linkove koje je tražio, ako još nekome treba neka piše u komentarima. Dole obavezno lajkujte, šerujte moje videe, subscribeujte se i recite prijateljima također. Pratite, gledajte svaki video, podržite, pratite Facebook stranicu, Instagram i ostalo. Zapratite me i na Instagramu. I ako vam treba nešto pišite, pišite predloge. Znači u svakom videu, za svaku mapu, za svaki klip koji odgledate, pišite šta da se radi, šta da se kupi, šta biste želi da vidite, novo, zanimljivo, da se radi, da se igra, tako da eto. Dajte predloge pa ćemo nešto uraditi. I za testiranje ako želite, pišite šta biste želi da se testira i ako imate neki link, neki mod da želite da testiram, pošaljite i eto, to je to. Tako da sada idemo da vidimo kako je stanje. Šta treba da se uradi? Znači, treba, brate, da se izore. Idemo mi, imamo da izoremo ovu njivu vamo gore. Idemo s ovim zetorom, evo ga. Njega smo uzeli, tražili ste zetora 521, uzeli sam njega. Mislim, uzeli smo ga. Evo, vidi kako lepo radi rotacija, brate. Ali isprljio se od onog, tamo što smo radili, onog oranja, sejanja i šta već. Šta, zajebao sam se ja nešto ovdje. Moram da zakačem ovaj plug, pa odmah idemo da izvaramo to. Tu je gora ova njivica. Ovo je se nešto zajebao ovaj plug. Ček, samo da ga malo okrenemo. Koji mu je moj, evo ga, ja ga lepo ostavio li. E, tako. Vidio poludeo traktor kad se ga zakači. Idemo. Idemo, imamo ovu njivu, ja mislim ovdje, valjda. Ujebote kurac. Trebalo bi da je ovo. Eks da imamo, da li ovo beše moja njiva, jes? Nije. Jeste, ovo je kukuruz. To je moja njiva. Gle, ono, ovdje je na popreku. Jebote, žive, to mi stvarno ne radi. Morat ću neki drugi plug da nađemo. Gle, gledajte kako ostavio ove brazde. Ovdje mu na gore, a ono ostavio popreku, nevjerojatno. A dobro, nije bitno, odradit ćemo poslovi. Ipak sad malo zapinje. Ovo nije velika ova njiva, ali... Ovdje ćemo da posejemo soju, valjda tamo smo kukuru, soju mi ovdje posejemo. Ili krompir u stvari. Ne bez soju sad. Krompir, tu ćemo da odradimo. Ovo je isto, ovo je malo ima, kako bi rekli, nizvrdica. Imam neke modove nove da vam pokažem, da vidite, zanimljive. Tako da će biti i toga uskoro ponovo i testiranje nekih modova.
Tako, nadam se da će se svidjeti sve to što sam pripremio, da se sviđa sve ovo što radim. Tako da vi gledajte, pratite, lajkujte, rekao sam, šerujte, subscribeujte se, dajte prijedloge. E, bo to je jedva, ovo ne može uzbrati. Pogledaj ovo. Ja, zašto se ovako mučim, morat ću to više od ozgo raditi. Pogledaj ovo je. Šlajfuje neće, pogledaj, kao da ga se... Jebo te život. Pogledaj, ne mogu da verujem. Ma zamijenit ću ovaj plug, uzet ću onaj drugi. Jebava, morat ću ovo dole samo, ići dole. A mogu i ovako popreko, koga je, mislim. I onako ne ore plug kako bi trebalo. Ostavlja popreko brazde, a ja orem pravo. Ono, nema logike. Ali dobro. Evo, pogledaj dole kako roka. A kako se pati kad ide gore. I to bez mod realistike. Evo. Evo sad moram ponovo gore. Dobro sad nema. Evo ide normalno, ali ovako neće. Evo te treba neki malo jači traktor. Oho. Nisam spustio odmah ove. Nisam spustio. Jebote život, pobegne mi dole, on izbrdo je. Evo sad ponovo moram gore. Evo na ovom dijelu neće opuleti. U stvari malo ide do ovdje, ali posle neće. Evo slajf. Ne može. Ovo je jedva ovako da ide. Odlično je ovo mapa, samo što... Znači, super je ovo VSR, dobro što ima ovu ispravnu verziju. Ali jebi ga, vidiš ti kako je ovo, što ga vidite vi ljudi. Evo, pogledajte, morat ćemo malo i popreko da... Ono, plus je nezgodno ovaj plug zeza. Evo, pogledajte, kada se ora ovako, drugo zeza i... I što traktor ne može na gore.
Nevjerovatno. Ovo je plug, zeza nije za zanište. Ne ore brazde kako bi trebalo da ore. I plus ove ne može ovaj traktor uzbrdo se zaglavi šlajfove. I to bez onog moda za realistiku. Ne znam šta je bilo da je i taj mod uključen. Ne bih mogao uopšte da radim. Ne mogu da verujem, moram da... Ne mogu da oram nikako, moram ovako od gore. Ovdje ćemo posaditi krompir, drugari, ovamo imamo valjda pšenicu, kukuru, suncokret na onoj njivi, krompir, soju i... Ne znam šta još da posijemo, pišite ovaj. Imamo još par redova, idem ja sada da to dovršim, to je da dovršim. Sad ću ja da uzem da ovo na gore orem ovako kada podižem i spuštam plug non stop, znači ovako ne bih mogao da izađem gore. Nevjerovatno. Eću ja da prekiram ovaj video, pa drugari idemo da... Mada dobro, možda bi mogla se... Da prekiram video, možda da ne. Malo iznutra.
A sad zavis. Imamo još malo, još jedno dva reda i to je to. Sad ću ja ovo ipak da prekinem to, pa se mi vidimo na samom kraju videa. I evo narode, još ovo je deo i porali smo i ovu njivu. Sjeće se ovdje, znači rekli smo mi. Biće ovdje krompira. Pa ćemo malo raditi sa krompirom. Moramo to da odradimo isto. I onda da posejemo i pšenicu, soju. Ima tu dosta posla, sejećemo i tu sve i sastavno. Tamo je na onoj mapi, na onoj njivici je kukuruz. Evo, završavamo ovo. Gotovo. Evo, narode, odrađeno je. Porali smo i ovu njivicu. Evo, gotovo je. Izorali smo ovu njivu sa našim zetorom. A tako, sad smo to odradili, idemo sada da vratimo plug. Traktor, čekaj, gdje beše sad ovdje. Pa ću ja taj plug prodati zato što ne ore to kako bi trebalo. Rotacija da ugasim, sad mi ne treba. Šta sad bi tu? Tako. Čekaj. Tako, ugasili smo svetla. Ugasili traktor. E tako, vidite sad. Znači ovu njivicu smo porali, sredili i vidite, ne ovu ovdje. Evo vam sad. Ovo ovdje. Ovo smo izvorili, sredili. E sad treba da vidim da li tu treba baciti kreće. To. Znači ovdje. Tu ćemo krompir odraditi. Sad vidim kako je stanje. Ajde van u đavola. Evo, treba kreća, evo, brate. Treba baciti kreća, imamo da poremo još jednu njivu, ovu vamo dole. I treba baciti kreća, znači na ovoj, dobro. To je to, životinje su u redu za sad. Ne da li imam kreć? I nemam kreć. Ne znam, kreć nema.
Ajem. Onda da vidim. Nemam ovaj. Jebe ga, moram sada kupimo kreć. Jednu paletu. Dobro, dve palete uzmem kreća, đubrivo imamo. Treba će mi ovo za krave, ovo je total mix. To je to. To smo uzeli, e! Sada da vidimo ovaj... Kako se zove? Sve mi imam dobro to za setu, nego moram ću za... Da vidimo, dobro, kombajn, ovo ne, to je u redu od mašina, imamo... Prskalicu, dobro, za sad nema, dobro. Za malo da prodam. Da prodam Rajku. E, sad idemo da vidimo. Dobro, to je to, znači, eto, drugari, da vidimo kako je stanje. Dobro, u silosu imamo ovo. Ne treba nam seme, imamo u silosu. Ali, krompir nema. Krompir moramo da... Znači, to je to, e, tako, znači, porali smo ovu njivicu. E, tako, porali smo ovu njivicu, idemo sad da uzmemo samo da prebacimo kreć, idemo ovaj, sa IMT-om. Ovaj. Idemo da uzmemo ovaj. VSR mapa narode. U sljedećoj epizodi ćemo rokati kreć. E. Čekaj. Zeznuo sam se, prikolicu nisam pomerio. Idemo i kreć da dovezemo. Pogledajte kako je lep pogled. Iznutra iz našeg IMT. Odličan mod su radili, znači ekstra. I Živić kad radi i ovaj Janko, to su majstori stvarno. Modove prave ekstra, vrh vrh, znači. Nema, stvarno majstori su. Uživancije vozite, pogledajte gume, pogledajte ovaj teksturu, pogledajte ovaj haubu, ovaj volan, ovaj brzinomere. Tablo ovaj, vidite, farovi, znači... Tako da, stvarno je fenomenalno. E, jebe ga, ja zapričao se i zabio sam se vama. I opet, jebote. E, evo ga. E, sad moramo da... Tako, da napunimo mi ovaj kreć. Opa, ovdje jedna paleta, e. To je to, kreće tu.
Šta mi je ovo danas? Jevo te udaram u ove ograde. Idemo sada da dovezemo kreč. I u sljedećoj epizodi bacamo kreč. Posijali smo kukuruz, izorali smo i stanjirali, nađubrili, sredili jednu njivu, vamo smo posijali, izorali smo u nju gdje je bio pre kukuruz. Namučili smo se dosta, je sada smo kupili kreč, moramo da bacimo kreča. E. Lagano idemo, radimo, imamo i ovu da izoremo ovdje, vidite. Opa. Ju, za malo da udaram. E, parkirat ćemo se ovdje da nam ne pokisne kreć. Pa ćemo onda na njivu. Tako, evo, tu je, braćo, stigao je kreč. Dovukli smo ovaj kreč, natovarili smo, puno je ovaj odličan ovaj Agromatax Fertimax raspršivača će sjajne, tako da s njim ćemo uraditi u sekundi, to je polje malo, njiva je mala, a ovaj razbacuje ko lud. Znači široko baca, tako da ćemo to uraditi u sekundi. Tako da eto, to je to, vidite, stvarno je prelepa mapa i dalje ne mogu da se nagledam, da se ne uživam, evo imamo plug ovdje, znači prelepo određena, super, ima dosta toga, evo, vidite, ovdje je naša mikserica, tu je Rajka, 65, ovdje je Zetor, 52.11, IMT, nas je svinčuge, evo imaju hrane, vode, evo ovdje malo je ispalo, dobro, nije bitno, evo, pogledajte kako ovo lijepo izgleda, tako da eto. Nadam se da vam se svidio i ovaj video, još jedan, lajkujte, šerujte, subscribeujte, pišite, dajte predloge, idemo do 300 subscribe, evo Lada komšina, evo, vidi komšija se doselio, tu kupio novu Ladu, evo, opa, malo sam se pogubio, uvatila me nesvjesica kad sam vidio kakav auto ima. Pogledajte, mi nemamo ni auto, on ima Ladu i to novu. Evo ga komšija, to je on, vi. Čiča i ovo, evo. Nešto je nadrn da nije baš raspoložen, nećemo da ga diramo. Ćao čiča i ovo. Idemo mi ovaj nazad i eto. Završavam ovaj video, vidimo se drugari. Uživajte, čuvajte se i zabavite se i pratite i dalje. Sve mlade i stare YouTubere i moj kanal. Pozdrav.